Halo? Dobar dan, da li je ovo prva pomoć za kolače? Da, kako vam mogu pomoći? Znate kako za neku tortu treba 6 sati da se napravi? Da. Sad meni treba to isto, ali da malo ubrzamo proces. Za koliko da se ubrza? Pa ako može umesto 6 da bude gotovo za jedno sat vremena. Dolaze gosti i bilo bi dobro da kolač bude gotov pre nego što oni krenu kući. Ne brinite, spremamo dezert za 40 minuta. Stižete i prašinu da obrišete oko TV-a pre nego što stignu. Vi ste sjajni, hvala mnogo. Nemamo mnogo vremena, hajmo brzo početi sa pripremom jer gosti samo što nisu stigli. Za početak umutit ćemo jaja sa šećerom, a u drugoj posudi pomešat ćemo istopljenu čokoladu i istopljen margarin. Ovu smesu pridodat ćemo jajima i šećeru. I za sam kraj dodajemo brašno i malo čili papričice. Ovo je važno sjediniti žicom za mućenje, a potom premazati keramičke posudice margarinom i kakao prahom. Smesu izlijte u keramičke posudice, a potom dodajte maline. Peče se na 190 stepeni 12 do 15 minuta. Ovo je bilo baš brzo, a uz prvu pomoć za kolače uvek ste spremni za nenajavljene goste.